Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na Street Games kanalu. Danas je drugi serijal ovog podcasta, to jest druga epizoda ovog podcasta. U prvom podcastu nam se pridružio Bruno Žgela, najbolji repser u Hrvatskoj, a i možda u široj okolici. Međutim, s nama su danas dva momka iz Srbije koji su došli skroz do tud. Sa mnom je Milan Paščan i Jovan Mastilović. Evo, prije nego što započnemo, htio bih reći da je Milan dugogodišnji praktikant uličnog treninga i veliki zagovaratelj ovog sporta u Srbiji, a Jovan je ujedno i predsjednik Street Lifting Srbije, je li tako? Tako je. Powerlifter i Street Lifter. Isto tako bih htio reći da ovaj podcast možete slušati i na drugim audio platformama kao što je Spotify, Google Podcast i Apple Podcast. I prije nego što započnemo, želio bih se zahvaliti našem sponzoru MyProteinu koji nas je opremio sa svom mogućom suplementacijom, ali danas imamo i poklon za dečke što su se pridružili u ovom podcastu, wow. Najnoviju seriju pre-workouta. Dečki, pošto ste vi malo ludi dečki i ludi po pitanju treninga, on će vam dobro doći na treningu. Hvala. Isto tako i naše stikere. Hvala. Izvolite. Isto tako iskoristite promo kod Street Gains na stranici od MyProtein Hrvatske za povoljniju kupnju. Možemo započeti. Momci, kako ste, kako je bilo na humanitarnom eventu jučer u Murskom Središću i šta ovo znači kao nekakav događaj vama i ovom sportu općenito i dojmovi općenito? Pa mislim da ću se kažem i moje njegovo ime, da je to bio najbolji skup na kojem smo bili bukvalno ikada. Ne da su se okupili izuzetne atlete, nego sama atmosfera i pogotovo što ste čali iscima od sponzora, hrane, sve, znači nisu bili na boljem skupu. Mi smo dočekani bukvalno kao da smo svi rod najrođeniji, tako da to je bio skup koji je odinio više država, koji se spojio sve kroz sport, što je najbitnije, i na neki način verujem da je neka prekretnica ne samo za Hrvatsku, nego za ceo Balkan. Pošto ovamo u Hrvatskoj, koliko sam mogu da primetim, kod ima malo više grupica, ali se svi pod jedno kao jedinjeni. I sad ste bukvalno bili vas, koliko je bilo tamo, bar vas 50 iz Hrvatske, svi ste bili po jednom mestu, tako da mislim da je ova velika sva što desila i da će ono bude još veće i bolje kroz godine što dolaze. Tako da, ako da Bog, sledeće godine prema kod vas takmičenje u Muri, tako da Charlie odradio ogroman posao i svakom času povijem. Nema šta mnogo puno da se dodaje, bilo je stvarno dobro, a mnogo ljudi je bilo, nikad nisam bilo skupo da je bilo toliko ljudi, što da gleda, što da nešto uradi, da se takmiči, da malo pokaže šta ume. Mislim da su ljudi vidjeli šta ovaj sport znači, šta doprinosi, kao kolektiv, kao zajednici, drago mi je što smo tako lepo dočekani, organizacija je bila vrhunska, sređen je smeštaj, doček, hrana, sve je bilo super. Sami takmičar Bruno, njegova ideja, humanitarna akcija, momci koji su pokazali sve svašta iz raznih grupa iz Hrvatske i drugih država, stvarno fenomenalno ovaj put. Da, u biti svako imao to svoju točku, bili su isto tako dečki iz Slovenije. Tako. Jednostavno smo se ujedinili kao sport i mislim da je to jedna dobra prekretnica koja spaja nas sve iz svih tih zemalja. Tako da, odlična stvar. Kao što ste rekli, mi smo možda podijeljeni tu po grupicama u Hrvatskoj. To smo možda i mi malo primijetili, ali kad dođe tak neki veći event, ujedinimo se svakako. Ali zanimalo me kakva je situacija onda kod vas, ako jeste vi podijeljeni ili su svi u nekakvom zapravo zajedničkom timu, kako to funkcionira? Pa znaš kako, imaš svuda grupice u svakom sportu i ne vole se svi. A što se tiče ovoga naše priče, ta je Street Team Srbija, to je počeo pa jedno 2,5 godine sam to započeo. I kako je vreme prolazilo, samo se ljudi dolazili, došao je on, došla su ekipa iz Pančeva. Stvarno ima zapravo jako mnogo ekipa. I neka poenta priče je da imamo možda preko 200-300 takmičara u Srbiji aktivnih. Uvijek imamo takmičanje oko 180 ljudi, otprilike, to je neki prosek. Tako da ne mogu da kažem da smo svi kao ujedinjeni kao jedno, pošto uvijek imaš neko što se odvaja, ali trenutno smo bar 80% je na jednom mjestu. Tako da držimo se baš dobro i to gledam da je sve kako treba i da su humanitarne akcije, da je zdrava priča. Tako da mi stariji smo bukvalno neki način da kažemo da vodimo te klince na pravi put i
to je neka poenta svega toga. To je vaš cilj zapravo. To se počelo, da. A htio bi isto tako prokomentirati vaše treninge u ovom sportu. Kako je započeo, kako si uopće osnovao tu organizaciju? Ja imam sam bukvalno dve onako skroz suprotnosti. Dve različite, totalno. I osobi atlete i skroz drugačiji tip treninga. Ali tipa, imamo takmičenja tako streetliftingu. Znači to je slično kao taj powerlifting. Poenta je poveći maksimalnu kilažu, imaš ti pokušaja za ruski zgib, zgib, propadanje i čučanj, i imaš kao total. Mi se drugačije malo spremamo, pošto on ima koliko 72-3 kg. 73. Ja se imam tipa 110, tako da ne mogu nam biti iz isti. Da, biti 80. Hvala ti. Njemu ili meni? Dobro, onda ok. U principu, to je sve počelo, ja sam trenirao powerlifting, trenam ga i dalje. I ja sam uvijek radio zgibove propadanja, kao pomoćne vežbe. I jednom sam bukvalno došao da idem, gdje sam zapravo nalazio skečima na propadanju, da. Pa sam počeo se forsiram, tipa, ja znam, 105 kg dvojka, šta već bilo tada. Ta sam mogao 70 kg četvorku, koji sam bio dosta lakši, itd. I onda mi je rekao jedan drugar iz Kragujevca, Laza Bilošević, da ga pozdravim. On je naš najjači srpski powerlifter. Kako se zove? Lazar Bilošević. Vuko je na mrtvom 400 kg. Koliko? 400 kg na mrtvom. To je što je najjače, ja mislim da je lift ovih prostora uopšte, ne samo u Srbiji. Da. I rekao je što je probao street lifting, i ja sam to malo Google istraživao i tako je sve počelo. I ja sam napravio prvu stranicu, da sam dodavao ljude koji su bili tipa u street workoutu, calisthenicsu, freestyleu, repsima, svemu. Pošto ta je bukvalno neka nastala, kažemo, neka tišina u Srbiji, jedno bar dve godine kad je bila korona i taj period, i nije se ništa dešavalo. Bukvalno je sve stalo i ja sam tako je ponovno sve pokrenuo, spojio nas i kad pogledam sad sve, dosta ljudi koji se nije prepoznavalo su se spojili kroz mene, tipa evo recimo ja imam sa što sam imao ovde, da. Pre sporta nisam znao niko ništa je, nije znao za mene. A zapravo ste oba dvoje imali neku motivaciju u sportu, ali se niste znali. Pa svako ima svoje nešto, da, ja sam radio nešto svoje, imao sam svoj park kojem sam se zatvorio bukvalno 5-6 godina, nisam teo da izađem odatle. Ja su me ljudi, bukvalno moji najbolji drugari, molili, ajde prijavi se, moraju ljudi da znaju ko si, šta si, mnogo si jak, izađi na takmičenje, moraju ljudi da čuju za tebe. Ja sam ono, imao taj svoj neki svet, 20 kvadrata, moje šipke i meni je to bilo sve. Mi ti mete nagovorili su mi, izašao sam, eto, desilo se to neko takmičenje u Srbiji, top 16 najboljih, tu sam i sa njim bio, kroz neke skupove smo se dalje upoznali. A znao si ti bio malo pre toga, se, da. Mislim, znao smo za tebe pre toga malo. Mislim, čulo se. Malo si ga merko. Pa, bilo je, da, ali eto on da me on pozvao na ta, ti bili su humanitarni skupovi, bile su ta takmičenja koje on organizovao s početka. Znači, svako takmičenje je humanitarnog karaktera, da. Kao i skup, tako da baš gledamo da to bude. Bukavno prava lepo priča. I korisno da se spoji. Da, da, da. Da dođemo, da se izdružimo, to su ljudi iz cijele Srbije koja ne možeš da vidiš svaki dan, koji se pratimo samo na društvenim mrežama, jedni drugi podržavamo, kače svako svoje personalne rekorde, pratimo se, bodrimo se i onda kad dođe to neko takmičenje, znaš, kad su svi tu, onda je to neko, ta energija i nema tu kao želim sad ovaj da uradi manje da bi ja bio jači. Ima uvek takvih ljudi, ali je jako mali procenat, što je jako dobro i sve ih je manje. Jer se mi držimo kao ekipa, kao zajednica i on kad podigne nešto, kao da sam ga ja podigao, ja se tako osjećam. Da. Ja skačem više nego. U principu bodrite jedan drugoga. I to se uvijek osjetio u sportu. To su ljudi koji se takmičaju, takmičenje vidimo. Da nema, taj, da nema tih ljudi, ne bi ni moji rezultati bili takvi kakvi su danas. Jer oni me svako takmičenje teraju da ja budem bolji kako bi dobio ja njih ili oni mene. Da. I to je ono što nas zapravo gura. Iz takmičenja, takmičenja gledamo ne samo da u Srbiji budemo dobri, nego da sve zna za nas. Ne znam da li možemo da uradimo, poslije vam par klipova, baš takmičenja, da se vidi bukvalno atmosfera, publika. Jer to je jako neopisivo naš rečima. To kad vidiš na slici, to znači nas 50 bukvalno tamo zere se, svi navijamo, lupamo se, prskamo se poslije šampanjcem, tako da malo stavljučenja koja smo luda, znaš. Ali gledamo da je to sve pozitivo. Da, zvuči kao neka stvar. Takvom atmosferom ti privučeš u stvari ljude da dolaze. Pre svega zbog druženja, da nekom pomognemo, svaki put je to neka humanitarna akcija gdje se izabere jedno dijete kome je potrebna pomoć i onda koliko može, deo od kotizacija, sve to Jovan smisli i to ide tom nekom detetu i eto, da kažem, opet spojimo neki trening, lepo i korisno. Naš najveći skup, mislim da je bio kod njega, što tiče kao novca, skupili smo oko 80.000 se zajedno, to dođe, pa dinara, ne, to dođe oko pa 650 tera, tako smo skupili. To je bilo kod njega na njegovom parku, da kažem da je priskup koji je malo jače odskočio u našoj Srbiji, u Tura Salajici, tako da to je bilo baš super, ali generalno za naš sport kod nas,
Mi smo išli prošle godine na svetsko, išli smo ja, Uon Sekulić i vaš predstavnik isto Pops. Nije bilo svetsko u Latviji? Ne, ne, ne. Imaš više federacija kao svaki sport. Da. Ovo ti je Final Rap. Ovo ti je bukvalno najjači savez u svijetu za streetlifting. Dobro. I tamo se takmičili najveće glave, bukvalno ovako. Berlin. Da, Berlinu je bilo. U Berlinu je bilo. Tamo su bile tipa najjače glave. To ja mislim da sam gledao neki Isića kada je Stipke bio, jer to bilo ne. Ne, ne, on je bio Berlinu. Stipke s tijeme veze, možda čuje. Hoće ti kažem da ovo je zbiljnje takmičenje, da se nosi stvarno ozbiljni atlete. Bio je on Baki, on je bio najjači na svijetu. Francuza, ne? Da, tako, da. On bio je Tony Zidler, on je bio organizator. Ašura, Frenzy i mnogi drugi. Ozbiljni ljudi, to... U principu, tamo je Pačić kao sam oplasirani. Tipa na zgibu i na ruskom zgibu je bio bukvalno skroz na vrhu, prvi i drugi. I pošto mu malo slabiji dip, tu je malo pao na mjesto, broj 4 si pao. Posle, i onda je Čučan mu je bio najlošiji. Da je imao Čučan bar 40 kila veći, ko je što je bilo, znaš. Koliko su ti bili onda, ruski dip? 27,5 kila mi je bio priznat ruski zgib, ali radio sam i 30, ali nije priznat. Uradio to što je imao mali sam, kašlje, da. Malo rukom, pa su sam kao povređen, imam problem sa ramenom već 2 godine koje nikako da saniram, jer ja non stop treniram, čim malo prođe, ja dodam gas. Kodina. I taka je glava i ti ne možeš protiv toga, jednostavno sam tako rođen. Ima nas to. Takvih. Kao prošle 3 dana, znaš, dobar sam. Mogu. Dobar sam za drugi, a za sebe kad treba stanem, ja umjesto da zakočim, ja dodam gas i to tako uvijek ide. Tako da mi malo propalo rame na propadanju, malo izvukao sam 105, zgib sam izvukao, mislim da je to jedan od najvećih zibova, što se kaže, sveta u toj kategoriji. Sa mojih 72 kila nepone izvukao sam 91 kilo i 250 grama zgib. A to nisu priznali, to što je dočekao start. Ali nisam dočekao start. Znači ti pa ti kad počinješ, namestiš se, imaš kao start, priđeš i dole, a on ukalo odmah u gore i zaboravio. Nešto nisam čuo, nije bitno, uglavnom podignut je zgib koji nije priznat, ali... Bio je čisko suza, znači bukalo prešao do okle i sve sve. Ali 86-25 je priznat, tako da opet 86 kila na zgibu, sa telesnom 71-2, mislim da je to fascinantno, da. I Čučin je bio 165, što je opet za moju kilažu dobro, ali za svet to je malo. Tu su radili 220 kila, ljudi radili, prvi dečko je uradio Alžirac 220 kila. Što je nevjerojatno da ti sa 73 kile čučiš 220. Onda u stvari vidiš kakvi ljudi sve na svijetu postoje, kako treniraju, šta rade i koliko ti još treba da se guraš u tom sportu da bi mogao da im pariš. I u principu je dobro se povezati s njima. Dobiš neke savjete, dobiš dodatnu motivaciju. Mi smo sad svi umreženi, svi smo bliski, svi smo dobri, pratimo se i s njima se bodrimo i guramo se i ko je povređen, šta se dešava. Čak sam dobio od tog najjačeg na svijetu, čak mi dečko poslao svoje programe treninga, čisto da vidim šta se dešava, kako on to radi. I tvoja reakcija na program, ništa mi nije jasno. Ništa mi nije jasno. Što ne radi. Ja kroz high reps dolazim do snage. To da. Je moj. On snagom radi snagu, ja high repsima radim snagu. Da. Skroz drugačiji program radim, ja radim ono što meni prija, ne ono što bi zaista trebalo. Vjerojatno bi progurao da to bude još više. Ali postoji korelacija ta između, pa high reps će isto napredovati u snazi, snaza će isto napredovati malo u high repsu. Drugačije. Jako teško snaga do, u high repsima napredovati. Da, zapravo. Do high reps u snazi napreduje dosta brzo, do jednog momenta. Evo onda treba se prešalta na snagu, baš snagu. To što kako, vi radite, ovaj, trojke i svašta nešto. Znaš kako, treba tipa da bude high reps sa kilažom, znaš, kao na te fazu, onda bi se to nešto može se lijepo izgraditi. Ako radiš samo tipa recimo high reps za noge, to ne postoji, nema šanse da dobiješ bilo što od toga. Da. Za čuče 200 plus, to je nemoguće. 60 kila ima smisla, a 100 čučeća bez ičega nema smisla. Nema, da. Ako hoćeš da izaš kjeca, razumiješ. A i opet i tih 100 čučeća sa 60 kila nema smisla, više ima kilo dvore špecirja po 10 sa 80 kontrolisanih. Mislim, sve to ima svoje, kako se šta diže, ima svoje, ali svako radi kako bi trebalo naspram sebe i kako mu prija. Ne mogu ja raditi njegov trening, niti on možda radi moj. Ja eventualno možda meni to njegovo ne prija, će se povrijeti kao što će on povrijeti kod mene. Desno ljudi se. Treba da nađu sebe da pronađu, da doziraju svoj trening, slušaju svoje telo, što ja ne radim, ali bi trebalo, i posjećaju da rade. Kako bi napredovali. Dobro, uglavnom, pustimo sad prošla takmičenja. Mene zanima koliko ste dugo u treningu i koji su vaši trenutni ciljevi natjecanja. Čuo sam da se pripremaš na svjetsku Latviju, ako sam dobro čuo. Čuo sam da je bilo nešto u Nišu. Da, tako je. I općenito, me isto zanima kako čovjek od 35 godina uspije sve to uskladiti sa obiteljskim životom i treningom. Općenito tako. Jovane, koliko ti imaš godina? Što misliš? 40. Pa zastaje brada, pa ću reći 27. Bravo, re, pogodio dan. To je to. Ništa, da se ne dovežem na to tvoje pitanje, pa vidi, teško je. Dosta je teško. Pa same godine ti kažu, znaš, neko s 35, kad ga vidiš kako izgleda i to, pa... Neko 35 ima probleme u leđima. Da.
Imam, svim imao probleme, ja bolje da ne nabram šta mene boli. Ovaj, teško je, trpi tu porodica dosta, znaš, ja radim, ujutru 6 otvaram džim, u kom provodim 8 sati, pa ako ne i više, da imaš klijente, da moraš da računa o svemu što se unutra u trtani dešava. Posle toga ideš po decu, vrtić, ručak, malo s njima, pol umoran, treba da odmoriš, ne možeš dovoljno da mi se posvetiš i onda opet te čeka neki trening posle podne tvoj, da. Čeka te opet neki klijent gde ti posle svih njih koje si morao do tad da motivišeš na neki način, moraš da motivišeš i sebe, a nije ti više ni do čega, ne, a ne do tvog treninga, a opet glava kaže, znaš, sutra imaš tako nešto, te čeka, ljudi treba da znaju za tebe, još to malo vremena što ti je ostalo da napraviš nešto od sebe. Tako da jako je teško, ali... To mora biti jače od tebe, uopćenito. Pa mora, da ti, ja sam rekao, moraš da budeš ne samo kao disciplin, ti moraš da budeš baš lud. Znači, da bi tako nešto voleo, da bi nešto radio, I kad si umoran i kad ti nije ni do čega da ti ustaneš iz kreveta i kažeš sebi e budalo, ne možeš sad da spavaš, moraš ići na trening, to čovjek mora da bude samo lud. I ja mislim da sam mnogo lud. Da, da. Tako da, ovaj, teško je, vidjet ćeš kad dođeš u te godine, neću sad ti pričam, znaš, kad sam ja bio klinac, vidjet ćeš ti kad dođeš u moje godine, znaš, sad će to stari kad ti kažu. Ovaj, kroz jedno uho unutra, kroz drugo van. Stvarno je tako, kad sam prešao 30 godina, ja sam pre toga igrao 20 godina fudbal. Da. Ja bukvalno sam mogao da trčim na jednoj nozi, nikad mi ništa nije bilo. Bilo je tu nekih sitnih povreda, ali se ti... Ma to prođe brzo. Sad se, kažem, kad sam prešao 30 godina, mnogo teže oporavljaš. Šta god da uzmeš te suplemente. Ako ti ne spavaš redovno, nemaš neku kvalitetnu ishranu, jako teško se oporavljaš. Pogotovo od treninga kakvi su ovi što zahteva street lifting, da ti moraš da radiš neke progresije sa težinama, da ti povećaš svoje cifre. Pritom znaš da i ostali ljudi povećavaju svoje cifre koje su pritom mlađi od tebe 10 godina, a to znaš da ćeš se sutra s njima sresti na tom nekom takmičenju. To zapravo i stradovi tetive i ostale stvari koje mi ne skužimo. I onda mi mislimo da smo odmorni, jednostavno na tetivama treba puno duže da se zapravo oporave. Tako. I tu dolazi do ozljeda. To je vrlo dobro, ali znaš kao ti zacrtaš, danas je to. Sad, kako se ti osjećaš, to je negde po strani, ako boli, ali papir boli. Kaže to, papir trpi, idem radim to. Ja sam se tako povredio pred Amsterdam, spremao sam se jako, bio sam, pa da ne kažem, možda čak i najjači od kad treniram u tom periodu pred Amsterdam i povredio sam se 14 dana pre takmičenja, gde nisam mogao da uradim ni jedan zgib, gde mi je neko rekao da neću moći da ga uradim, ja bih rekao, aj nemoj da se šalimo. Jesi otišao na kraju u Amsterdam? Otišao sam da vodim ekipu, bio sam s njima sve vreme, uspeli smo da budemo treći u Evropi, kao ekipno, da. Što je super, od 14-15 država. Pa to je bilo u drugom mjesecu, šta ne? Februar, da. Tako, da, tam sam ja bio, tam je bilo dosta vaše ekipe, bilo je Estonija, Irska, bilo je baš puno država. Bilo je, da, kažem, eto, opet i bez mene, treće mjesto u Evropi, mislim da je to skoro super, bio je Marko je pokidao Jelena, bilo je tu još dosta momaka kojim putem da ih pozdravim. Organizacija kao organizacija solidna, ajde kaže ocena neka 7 od 10, to je prvo, ima tu još dosta se radi, da se to suđe. Znamo organizatora koji je to organizirao. Pa da, pako je tu. Znaš, ima, pako, da, ima dosta tih stvari koje treba... To su neke sitnice koje treba vremenom da se iskorene, da se to tačno zna kako, šta se sudi, šta kako, kad je tajming, kad su satnice. Ali uvek i da ide po planu, da ti želiš da ide po planu, ne može. Ne znaš, može, da uvek jednostavno nešto iskoči, nešto se izjalovi i ti uvek moraš da imaš taj neki sad, dva da kažeš da znaš da će to biti ili da kasni ili da se pomera. Tako da to je to. Eto sad kažeš, sam si pomenuo tu Letoniju. To je od 22. do 26. avgusta. Dobro. Ide neka ekipa iz Srbije, što bi se reklo nas, jedno 5-6. Dosta njih ide da radi endurance i ponavljanje. Par nas će da radi power, eto ja ću da radim prvi put u životu da se prijem kategoriju veterana, malo zvuči smiješno, ali nije mi više mesto da se takmičim sa decom. 35+, ja sam 35 napunio u aprilu, pa ću se prijaviti tu gde mi je mesto. Zgibovi s 32, propadneš 48 i bodyweight ruski zgibovi. Mislim da tu ako ne donese medalje odatle, onda treba da cečem ruke i više ni da se ne takmičim. A što imaš posto toga? Koje takmičenje posto toga imaš? Posto toga imam najjače takmičenje. Jedno u Srbiji i onda idemo na final rep. To je bukvalno kruna karijere, što se kaže, tu koji god da budeš, u prvih pet mislim da si napravio. A gdje će biti taj final rep opet, u Berlinu ili opet? Ove godine, Jovane, mislim da je Frankfurt ili Kjeln. Ali ove godine će biti mnogo više država uključeno. Prošle godine su bili Francuzi, Švajcarci, Nemci, ne znam ko sve nije bio, a ove godine će biti dosta više država uključeno. I šta je još dobro? Mislim dobro. Iz svake države može da se prijavi jedan u kategoriju. Znači, prošle godine od 700 i nešto takmičara prijavljenih u mojoj kategoriji, ja sam ušao među 12, 11.
Da. Jovan od ne znam koliko, pred njih ušao među 10. A kako je te predkvalifikacije, kako se to postavi zapravo? Pa pošalješ klipove. Pošalješ da šaljemo da. Svoje rezultate sa državnih takmičenja, sve klipove, onda su oni na osnovu toga ocena i svoje forme izvođenja i tvojih rezultata koji su validni i prihvaćeni na državnih takmičenja. Da. Ovo je slali mailove koje pozvali. Znači, to ti je najbolji od najboljih. Tako da oni su pozvani i poslali su mi oni Sekulić kao, ej, jel ti stigao mail? I ja sam bio u fazonu, ne, kao, nije mi stiglo ništa, baš sam bio razočaran, kao, moguće da ja ne idem. Kažu meni, ajde uđi u spam, pa Junkle, kao, da. Samo refreshu, ja uđem i pišem ako Final Rap, kad nisam pao sa stolice. Ali ovo, bilo je dobro, sam put, iskustvo. Najmoj pola tamčenja. I tako dalje, Dobro, pričamo o tamčenju koji će doći. Dobro, htio bih vas isto tako pitati vaše mišljenje i poznati sportaši u vašem sportu, to jest iz vaše države, mišljenje o Ašketu i Kinezu. Želim bi čuti priču iza toga i mišljenje o Stipketu. Ja ću početi. Ko će početi? Ja ću početi. Hoćeš ti? Ja ću početi. Ti ako počneš treći do sutra, pa kako, kažemo, Kinezi Aške i Stipke, oni su sad već, te Stipke, tu dosta ranije počeo. Jedna među prvima cijelu tu priču. Uzeo je medalju na takmičenju na tom svjetskom, bio je treći bio, koji je bio? Treći Rusija, treći. Treći je bio na Rusiji, tako je. Jeste više Rusija na taj... A to nismo znali šta je to, tada nismo ni bili u tome. Ja sam tada igrao benče. Igrao kanter. Tako da... Tako da, Stipke je bio, da kažemo, odstručna daska, on i momci iz Bad Brothersa, Džole i kao zove drugi, zaboravio sam ime. Lazar, Džole, Markioli. Da, Markioli sa tim. Oni su bili početnici, to je da. Oni su bili koji su bukvalno to, sad kažemo, pobunili Srbiji i taj je sve počelo. Tako da Stipke tamo, imamo sada kažemo, najbolje reči sve u fulu. On sad malo manje podržava takmičenje u Srbiji, td. Pošto dečko nema vremena, se bavi i s coachingom, ima svoje stvari, tako da poštujem. I on ja zapravo pomogao, kad sam tako počinjeni priču za Stetin Srbija. On se spojio i s Pakom bio i tako dalje. Tako da, on je skroz malo korektan, tako da ima svoju priču koju gura. A sad Kinezi Aške, oni su postane priča. Oni spadaju u neku, da kažemo, noviju generaciju, influencera, da, možda oni su influenceri. Oni su počeli priču pred oko par godina, 2-3 za njega tačno. Više. Pa da su baš počeli, mislim, YouTube kanal pred 4 godine, kada, 3-4. Možda čak više bilo. Mislim da je bilo manje. Ali su bukvalno počeli od nule i niko nije znao ni ko su ni šta su. Oni su bukvalno tako počeli YouTube kanal koji je naš, da kažemo, ponovo kada je sve stalo u Srbiji, oni su se pojavili. I to je ponovo pokrenulo taj celo, kažemo, sa tu manijom oko treniranja. Dosta deca zbog njih trenira, klijenci su počeli, imaju programe, tako da dosta ide aktivira. Da. Što se tiče takmičenja i to, ne znam zašto nisu bila jedan takmičenja kod nas da se takmiče. Bili su u Subotici, a su otišli, nismo da čekaju baš toliko dugo. Da, tako jednostavno da, se ne pojave na tim natjecanjima, imaju drugačiju ubiju. Ne znam sa koji tačno imaju razlog da se ne pojavljuju, mi su svima dobri, ovo možda malo manje. Ali u principu, mi sve što pravimo, uvijek smo izvali ranije, sad više ne, pošto sve to znao naprijed kada šta ima. Uvijek su dobro došli, tako da ja s njima i čujem i sve, okej smo ništa, nije sad neki kažemo nešto kao loše, ali samo jednostavno se ne takmiče i ne dolaze takmičenja. Nakon što su napravili od BTTB one borbe, tad kada su stali za, da kažemo, za neka takmičenja da prave, ovaj kad bi taj da naprije takmičenje, ne mora ja prije s njima ni on, nego sada prave oni takmičenje. To bi sigurno okupilo jako veliki broj dece, što podržavam i to je poenta svakog sporta. Evo, Aške i Kinez, čuli ste, ako ste ikad zainteresirani za pravljenje nekog natjecanja. Znaju i to. A napravit ćemo sigurno u skoro vrijeme, tako da nije su rekli da neće, nego jednostavno nemaju nekad vremena naš. Da. Ali u skoro vrijeme, kad se to sad po namesti, takmiča jedno 200, takmiča da napravimo u Srbiji, ja mislim da bi to bila jedna najjača priča ikad napravljena, tako da... To je opet velika situacija, treba sve promisliti, uložiti vremena, to je veliki projekt u koji se treba dati. Kod nas smo imali najviše takmičara 83 u Novom Sadu. I to bukvalno bilo je tipa sve, kečevi, repsi, što više tamo možda radimo tako. Kad pravimo sve takmičenja, razvojimo ili ograničimo, tipa imamo samo te kečeve, to su tipa dva lifta samo zgip propade recimo, možda ruski zgip to je tri, još tipa bocimo nešto za repse i to je to. Čim stavimo tipa da bude 10 disciplina, to traje bukvalno. Da, znam da to ujutru, se produži. Do 3 ujutru. Misliš da će 2 sata biti, a zapravo čim su 2 ponavljanja, to se produži dok se teglo i makro stave. Ima 3 pokušaja, okreću se, trebaju bolji spoteri da se prijavljaju pokušaj na vrijeme, to sve znaš. Nama dosta fali financija za takmičenja. Da nas neko sad finansira ko nije u toj priči, da ima viška novca,
mi bi napravili čudo. Svako takmičenje mi finansiramo iz svog džepa, ja sam očeo x puta u minusu, to je opet nebitno, samo kažem. Da to neko drugi radi, odavno bi odustao, znaš. Ali opet, zbog dosta dece koji su se pronašli u ovom sportu i kojima smo pomogli i humanitarne akcije, mi da je to radimo. Sve o svemu, kad bi neko pomogao, neki jači sponsor, to bi bilo sve neki veći nivo. A Kinezi Jaške imaju bukvalno i mogućnosti i mogu da nađe bolje sponzore, sve, tako da oni su tiče toga pokriveni skroz. Nama fali malo to, znaš, da se pogura još jače i opet bolje. Ali, u skorije vrijeme, ekipa iz Fana Repa, taj Tony Zidler, pričali smo, treba da bude sponsor Adidas sljedeće godine. Kome? Nemcima, taj Fana Repa. Da. Pošto mi smo isto Fana Repa, samo Srbija, to je Balkan. Ovo takmiče je napravljeno balkansku nišu. Ako bude bio Nike kao sponsor njima, da, dobit ćemo im isto neki deo financija. Iz Adidas. Da, Adidas, čujem. Ista priča. I sve isto. Može neko, može. U principu, da mi dobijemo sad lupom 1000-2000 evra za takmičenje da imamo financije, pa bi napravili čuda, znači gorelo bi. Neviđeno, da. A mi idemo minus 300 evra. Aha, gledaj, dajte vremena, gurajte se i mislim da će sve to doći na svoje, ljudi će prepoznat sport. Znaš, ima puno, nije, ne znam koliko je sad velik na svjetskoj razini, mi naravno da poznamo atlete od suda i mi smo povezani, ali ljudi koji možda tek ulaze, traže savjete, traže ovo ono, ja sjećam kada nisam još znao i tražio sam tipa neku najveću hrvatsku scenu u street workoutu. Nije bilo, ha? Da, nije bilo. A sa naše Street Games, što je bilo prije dvije godine, isto su bili manji. Ali ono, neko ko tek počinje u sportu, možda ne znam gdje ja tražim. Makar to počinje sad već sve više bit. Znaš kako, kad su bili jučer na tom skupu, to je samo prvi pokazatelj. Kogod nam je prišao, svaka čast, pratim te, sve sam gledao, ja nisam mogu da verujem. No. Bukvalno 20 klinaca koji idem prvi put u životu, ovakih nebitno, svaka čast, inspiracija, si pomogao si mi tako isto njemu. Tako da mi zapravo nismo svesni koliko zapravo utičemo na celu populaciju, samo u Srbiji nego i šire. Tako da kada ovo sad priđe svjetsko takmičenje na svom Final Reputa, ovome Kelnu, posle toga će sada skoči još gore. No. Ne samo za nas Srbije, nego za celu scenu. Jer kad sam ja osvojio treće mjesto, bukvalno sam dobio, evo sad da ne lažem, dobio sam tebra, imao sam na objavi 1000 plus lajkova, što sam nikada. Imao sam 500 poruka čestitki, 300 šerovanja, sve sam šerovanja. Koliko je rezultat? Bitan. I evo, koliko te zapravo to digne? Diglo kao osobu, diglo me i kao osobu, i tebe a me diglo kažemo kao influencera. Ja sam dosta skočio po nalogu itd. što je bitno, da možda što ima priču dalje. Evo, tipa sva priča, sad brzinska. Neka moja drugarica iz Kragujevca, živi u Novom Sadu, kaže, gledala te moja frizerka na takmičenju. Ja gledam kao, hvala, mislim, nam uvera, ako daš, frizerka je njena, totalno ne povezana priča. Tako da, te gledao. A bukvalno bila takva situacija. Mesar. Kaže, ja klinac kao bio je ulazio u WC i počinje grupa naša. Ili kaže, bukvalno, seo na WC šolju, brate, idem stavio se. I gleda dok ne pođe kod taš. Tako da, bilo je tu scena svakakvih i čuo sam priča o tome. Tako da, ove godine svi smo dosta, kažemo, zagrizli i sprijavamo se čuliko, pogotovo ja. Tako da, ove godine, ako im ne uzmemo sve, nećemo nikada. Tako da... Mogu da ispričam nešto šaljivo, sad kad smo već kod toga. Sad kad već pričamo. Da, dolazimo na skup u Mursko središće i granica Srbije prolazimo, dolazimo na granicu sa Hrvatskom i policajac na graničnom prelazu uzme pasoš i sve i sad on tu nas pogleda ko je šta i kaže, gde idete vi? Pa mi kao u Mursko središće idemo. Pa kaže, pa kod koga idete? Mi nemamo pojma kako se čovjek zove. Kaže, pa imate neku pozivnicu? Pa nemamo, imamo na Instagramu. Nije nam poslao ništa. Na Instagramu. Pa kaže, kako se zove čovjek? Kaže i on. Ja sam rekao njemu da se zove se na Facebooku Charlie Brown. I on je tipa samo čuo Charlie Brown. I Dule kaže, ko Charlie Brown. A on gleda, kaže, Charlie Brown. Kaže, sad za ovu izjavu momentalno da osratim sve kući. Rekao, znaš ti ko je Charlie Brown? Rekao, onaj Snoopy-a. Rekao, oni su mlađi, oprosti im, tako da za malo Snoopy da nas pošli nazad za Srbiju, ali bili smo jači od Snoopy i od Browna, pa smo otišli. Skoro ste ostali da... Da, bilo je tipa kao pitanje, tako da, deco, edukujte sportaši, se, šta je bilo neko rekao sportaši, imate neke kao steroide ovo ono GP-ko? Da li imate steroide ovo GP-ko? Rekao, nemamo, ali imamo na prednjem sedištu. A nama isto bila ne takva situacija, ali isto kad smo išli iz Beograda, stali smo negdje, ne znam, poslije, prošli smo iz Hrvatske. Dečki, otkud dolazite, kao, imate šta za prijaviti, nemamo, otkud dolazite, iz Beograda, aj stanite sa strane.
Ali na primjer, posle toga nismo ni jednog momenta, od kad smo prošli kroz Hrvatsko do samog parka, i to nismo osjetili nikad, kao ni jednog momenta nešto, da neko ima nešto protiv nas, i da, zato što dolazimo iz Srbije. Eto, jedino ta mala neka, gde je bila neka neprijatnost, je ta granica, pri tom što opet ovaj, kažem, nisu bili dovoljno edukovani da znaju ko su crtani junaci. Sam znao da je bio, sad više nije bio čarno. Neven, tako da ono, samo možemo pustiti. Ovo ćemo spustiti nazad sad. Da. Da, htio sam te pitati uglavnom kako je došlo do osnivanja, koje su bile prepreke i kako se jednostavno funkcionira taj savez kod vas. Evo sad, pošto pričam ovako sve otvoreno, savez kao savez ne postoji zvanično, nego nas tipa jedno, sad 5-6 ekipa ima sve udruženje. Ti da mi napravio savez sportski, možda imaš tri kluba, to je tri udruženja. Ali pošto ne postoji zvanično street lifting ili street workout ili calisthenics kao sport. Da, nije još priznat. Ne možemo uopšte da registrujemo onda kao sport. Ja sam zapravo član... Da li ga možeš da ga registruješ kao crossfit ili tako nešto? Ni to ne postoji kao sport. Ni to ne postoji. A na šta je fora? Ne možeš ništa, nikako kao deo toga. Nego bukvalno smo napravili tako udruženja. Ja sam htio da napravim rekreativni savez. Međutim, kako je prolazilo vrijeme, od toga nemamo ništa. Ja sam pristupio nekom tamo rekreativnom udruženju, neki kao raznih sportova itd. Vojvodine, tako da sam jeo tamo, ali generalno nemamo savez kao savez zvanično. Mi jesmo deo Ruskog saveza ISF-a, to je International Street Lifting Federation, tamo se ja isto deo toga. To sam čuo za to, da. Mi jesmo tamo, na papiru, ali ne postojimo u Srbiji na papiru. Ali, svako ima udruženje i mi smo zakonski pokrili taj deo i mi smo registrovani kao rekreacija svi za street lifting, street workout. Dobro. Mi možemo praviti takmičenje gdje god hoćemo, bez toga što nismo savezi. Jedino što kao nemamo sad pravne financije od države i tako dalje, pošto ne postojimo kao savez i sport, ali mimo toga sve ostalo prema takmičenja, sve normalno. Ali bit će. Da, bit će. Radimo baš na tome, idemo dalje na tome. Radim na tome već dugo vremena i on i ja, ušao sam i čak sa nekim jačim ljudima iz grada Novog Sada. Predat je projekat parka najboljeg na Balkanu ikad, koji je napravljen, koji sam ja sa mojim sestrom iskonstruisao za vreme korone. Projekat je urađen kompletno, 3D model, sve, čekali su samo neki pravi ljudi. Odiđe se izgraditi park. Da se pokuca u Novom Sadu, blizu mog parka u kom sam ostavio 10 godina, bit će izgrađen zajedno u sklopu sa terenima za košarku, futbal i tako dalje, ne znam šta tačno, sad sve stoji u tom velikom projektu, ali je predato i očekuje se do kraja ove godine da taj park bude izgrađen tamo, gde će biti otvaranje sa gradonačelnikom i tako nekim jako bitnim ljudima iz grada Novog Sada, gde će zvanično jednog dana, nadam se, grad Novi Sad dobiti NS Open, u kom ću ja, uz podršku Jovana i Streetlifting Saveza Srbije, organizovati najveće takmičenje u gradu Novom Sadu, u Srbiji. Da. To je lijepo, da radimo lijepo, na tome i da se konačno iz državnog budžeta odvaja neki deo novca koji će ići za organizaciju takmičenja, gde će same atlete i momci koji se trude danima i treniraju iz noje i biti nagrađeni i dobijaju takve žuljave od svih treninga, doći na to takmičenje, da uzmu neki dinar, pre svega neku zlatniju medalju, sjajniju, neki veći pehar, da to bude na nekom nivou, da oni budu zadovoljni, srećni kad tu dođu, da ne moraju da plaćaju kotizaciju za takmičenje samo, jer već samim tim što se dovoljno trude da budu na tom takmičenju, nisu dužni da plaćaju da bi na njemu učestvovali. Da. Već da, kad su već tu, da probamo da im obezbedimo neke i novčane nagrade, da svi budu zadovoljni. To je sad nešto što je neka nova priča koju ćemo da vidimo šta će se desiti. Da, lijepo čudo, dižete sport zbog ovakvih ljudi, se i poboljšava sport i diže se jednostavno. Tako da sad neka samo sam doležen na ono moje, niko nas kao zvanično predsjednik, podpredsjednik itd., ali bukvalno po zaslugama i ko se koliko trudi, to se već prepoznaje i ljudi nas bukvalno prate. Ja kad napravim takmičenje, ljudi dolaze prvo zbog mene, pa onda se ovo ostalo i zbog njega i tako dalje. I mi se bukvalno posle dve godine postojanja da pravimo takmičenja, da znamo ko je s nama, ko nam pomaže. Imamo se bukvalno grupicu od nas 20, da sutra kažem trebate mi sutra zbog toga takmičenja ili ovako, će dolaze. Da, što ostaje? Treba zapravo da ti bi... Tovar i ugalj. Dobro, to imaš manje, 20 momaka, ali 15 imaš. Ti bi povukao zapravo možda i najveću publiku i ljude po pitanju toga kad bi htio nešto napraviti. Da. Znači, bitno je samo da ljudi zbog tebe dolaze, jer ako je neko kao zvanično, kao predsjednik toga, a nema poštovanja drugih, to onda ne ide, znaš. Jer ne može neko da bude predsjednik nečega, a da nije u sportu ili tipa ne može da uradi sklek. Znaš zašto ja kažem to? Ne može neko da tipa isto radi ovakve parkove,
ako nema znanje o street workoutu općenito, da, šta bi trebalo, onda znaju... Onda ovakav za babe i dede, kao ovaj. A, da, onda rasponi za šipke znaju biti ovakvi, onda šipke znaju biti ovakve. Trebaš da imaš znanja, da, jednostavno u sportu da bi mogao napraviti. To sam ja imao sad, kad sam išao da prezentuje moj park, pa je čovjek pričao kako oni konstantno neke parkove prave i kako džabe možeš da napraviš zlatan park ako ljudi nemaju tu svest i motivaciju. To si mu ti rekao? Da bi došli da treniraju. Može park da bude kakav god hoćeš. Ali sam ja njemu rekao, pustio sam ja ga da ispričam svoju priču. Aha. I ja sam njemu rekao, meni ne trebaju ljudi koji neće treniraju. Znači to što ja pravim, pravim za one koji hoće. Mene ne interesuje koji neće, taj neće pa neće, ne može ga puškom naterati. Onaj što hoće, on će sad na ovoj travi da odradi svoj trening, ako je jako u glavi. Znači njemu uopšte nije bitno. Ja sam počeo s dve šipke, radio sam na košu zgibove, kakve veze ima. Znači ti ako hoćeš, nađeš način, ako nećeš, uvijek nađeš neki izgovor. Ali poenta je da je on ispričao tu neku njegovu priču, kako oni grade parkove, to su ti parkove gdje babe, djede mlate rukama i nogama, da ne bi ostali nepokretni, razumiješ? I onda kada on to sve ispričao, ja sam njemu dao moj 3D projekat, kompletno sliku da on to vidi. I ja to kad sam njemu predao, on je ono, totalno bio u šoku, kao ovo je, ovo je nešto drugo. E, o tom drugom ja pričam sve vrijeme, samo što me niko ne sluša. Mislim da sam lud, ali izgleda da nisam. Da, bio sam na ovom FIBO, ako ste čuli za taj event u Njemačkoj, kada se organizira sve. Bio je i Gorination ovaj stand i bilo je puno tih jednostavno udruga koje rade street workout parkove širom svijeta u Austriji, to uzeo sam neke letke. Kangaroo i ostali, jako dobri. Da, da, bila još ja ne mogu sjetiti, ima nešto sa Z. Ali vidi se da, da, da ima ljudi koji znaju šta nama rade, fali u parku i šta rade i šta trebaju napraviti. Tako da to treba jednostavno osvijestiti svakog gradonačelnika, svakog grada i jednostavno da ako grade park, da se obrate sportašima koji znaju nešto o tome. Hvala Bogu. Da dođe ovaj što svira klavir da mi konstruiše park, pa gdje to ima? Nemo, da. Niti ja znam da sviram klavir, samo ni to da napravi park. Htio bih vas još pitati koje su prednosti street workouta i što je toliko posebno u našem sportu? Što mislite o stereotipima da je ovo samo za početnike i da ne možeš izgraditi dobro tijelo? Ima mnogo ljudi da kažu da je to sport samo za početnike, a ja sam isto tako čuo da je neko rekao da je to sport samo za napredne, da moraš prvo biti u teretani da kreneš s tim. Čuo sam obje strane, šta vi mislite o tome? Znaš kako, svi su oni zapravo počinjali sa street workoutom, čak i ja pre jedno 10 godina. Ja sam bio bukvalno kući svaki dan sklekovi, to je bilo rutina, to je moralo da bude. Pa je malo bilo tipa neko tamo naš drvo imam, pa im zgradio zgibove na drvete, tako dalje, tako dalje. Tako to su moji početci. A ja sam bukvalno izabrao drugačiji put kroz taj powerlifting. Pa sam na to nastavio da ja treniram umjesto ovoga, ali da sam trenirao street workout do sada, samo to, ja bih se bio dosta ispremniji u tome, ali možda bi mi falilo snage, znaš. Ali generalno, street workout je odlična stvar za bilo koji nivo. Jer ti možeš da napraviš treninge, da ti tako doziraš za početnike, srednje žbače i napredne, tako da to su gluposti, to samo za početnike, i za napredne žbače, to je bukvalno nešto što ti je najmanje finansijski opterećenje, odeš bukvalno u park, kupiš možda par tikila tijeg od imaš za opterećenje, no, i ti si tu. E sada, uvijek imaš te osobe koje su tipa bukvalno zadreti samo to, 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 bez ove druge strane. Recimo, tipa ti sa vežbama u parku, ne možeš da pogodiš recimo zadnje rame. To, no, ti možda malo treba tegova, mm-hmm, da pogodiš te uglove. Ja, ne jesi u tegovima, Milane, ili samo? Ne. Ne možeš da pogodiš donji deo leđa, aj pokaži moment. To što nemaš vežbu koja pogađa donji deo leđa, tako jako kao mrtvo dizanje recimo. To sam ja osjetio na sebi, da. Sad dajem primjer, jer ti ako sad baviš street liftingom, ti moraš da račaš te slabe tačke koje ne možeš da radiš kroz vežbu sa svojim tijelom. Jer to nije tipa sad neka moj stav, to je bukvalno tako jeste. Ja sam za ovo, ali neki balans. To je po mene ko moje mišljenje. Hibridni trening, da. Pa da. Ja sam se skužio. Evo tipa skužio sam kada sam došao trening u teretani odraditi nakon 3 mjeseca većinom samo na streetu i kao ajde sad ćemo mi raditi deadlift, formu znam, ono malo ovo ispiciram je da bude bolja i imao sam upalo donji leđa jedno 5 dana. Da. 5 dana, a u treningu sam ono 5 godina. Ali nisi to radio, da, u treningu. Da. Jednostavno onda, nisi to pogodio na tom tu treningu. Nikad. I onda skužiš da ima točka koja možeš ispraviti, ali da, kako je tvoje mišljenje o tome? Ja sam drugačije po tom pitanju, ja sam počeo sve u tom parku od tih repsa. Za mene je samo reps, došao sam do neke, ajde kažeš, ozbiljne podlege što se toga tiče, podigao sam nivo tih ponavljanja na, ne znam, brdo toga i onda da bih opet, kažem, rastao, više napredao, mora se da ubaciš neko opterećenje. E,
to druga faza tog street workouta je u stvari street lifting, koji uključuje i noge, neke stvari koje ti na street workoutu, ja sam imao najveće opterećenje, džak od 20 kila. A jeste na početku radili noge kad ste počeli? Jesmo, ali to su body weight vežbe, što kaže Jovan, možu raditi, to je izdržljivost jedna ozbiljna, gde ja za trening uradim 500 čučnjeva, 500 iskoraka i skočim 1000 puta vječu. Da. I moja noga je izdržljiva i možda radiš što hoćeš, ali jednostavno ne ima tu snagu da gurne nešto. Da. I onda smo posle najveće opterećenje koje je bilo kad sam ja trenirao noge napolju, 20 kila džak. Pa ti ureš 300 iskoraka s džakom i ureš 300 čušnjeva s džakom, to je već bilo nešto ozbiljno, ko vidi nešto se tu dešava, noge rastu, jače su, a deka ti staviš 60, 80, 100 kila, tako dalje, tako dalje. Mene isto bilo strukturirano tipa čušnjevi sa skokom od 20 kila, to bi bilo najveće opterećenje. I, realno uspeo si da izdržiš noge. Izdržljivost noge, ne njenu snagu. Da, to sam ja primijetio, više sam na eksplozivnosti tako. Nogu. Ne su toliko gromazne, ali ono, i trčanje, i skakanje, sve i šta možeš, god je potrebno. Tako je. E sad, zavisi za šta se ti opredeliš. Sad, pošto idemo, kažem, opet na to svetsko, to mi ne treba sad. Sad mi trebaju jake trojke, treba mi jak čučan. Jak čučan ne mogu da uradim ovdje u parku. Mogu, ali treba donesem ovdje 200 kila tegova. Šta svaki dan, drugi, treba da radiš čučan s njim. Da, joj, treba baš jako ja. Treba nam. Dva ja da dignemo njegov čučan. Ali, ja sam zadovoljan realno sa svojom telesnom i sa svojim čušnjem za sad, da, u Srbiji pogotovo, za svijet je to još malo, ali trudit ćemo se da ih stignemo. Evo ti još par uglova sa te priče. Street lifting ti je bukvalno spaja sve koji su bili u teretanu i ove koji su bili u park. Da. I tipa sad na svjetskom i ovako na našoj sceni imaš ove što su bili kao bukvalno street workouteri koji su prešli na street lifting, pa im fali čučanj. Koji ne može ići preko noći, znaš. Ti kad radiš čučaj, može da se izgradi kroz godinu. Ali neki nivo može da se brzo dogura. Ili ovi drugi koji me fali ruski i koji me fali zgib. Ja, koji sam umirao za ruski zgib da ga uradim. I sad ga radim bez problema, samo što je to. Ali sve može. I onda je najveći izazov biti potpuno atleta. Imati sve, i ruski, i zgib, i čučaj. To je sve pojeta priča. Znači, street lifting ti je najbolji sport od svih tih sportova, jesi ti kompletan. Kompletan atleta. Ti ne možeš da imaš, recimo, sad 150 kila telesnu i da radiš ruski, to je neizvodljivo. O čemu boš debeo? Da. A ne možeš da imaš slab čučanj. Ako hoš da budeš baš na dobrom nivou street lifter, možeš da imaš dobar čučanj, zgib propadanje, ruske zgibove. Ti da bi to imao. Lagan i jak zapravo. Tako je, ti si bukvalno kompletan, spajaš sve. I to je pojde ti priče. Mi nismo nešto bolje još bačio svih ostalih, ali smo mi kompletni još bači. Ja koji ne radim, sad recimo ne znam, kakva on, ovaj kako zove zgibora treningu, da. Mogu da ga dovekle pratim. Ja sam u tome i radim to kroz ovo. Da. A neko ko nikad to ne radi, tipa je sam u teretanu, ne može da prati ništa. Znači to je pojenta priče. I sad, još samo za kraj, izvini, da. Ja mislim da trenutno u našoj sceni sam ja bukvalno najteži od svih. Da nema niko preko 100 kila i da se bavi zvitli. A da radi sve to? Da, može sve to. Ja sam bukvalno najkompletniji teškač kod nas. To što sam najteži i radim sve to. Eto, to je bukvalno ono, blizinska, samo neka teorija. Ja, samo teori. Daj nekog da ima 100. 7 kila i neko podigne 50 kila zgiba. Jednom da se digne, ne može da se digne ja sam sa sobom jednom. Da. Ja kažem ljudi, vi ne možete da vjerujete koliko to otišlo. Ja evo radim u teretani, gde mi uđe dnevno 700 do 1000 ljudi u tu teretanu prođe. I gledam ljude kad se kače na zgib, preće da odaberu spravu da vuku lat, nego da se okači da proba jednom zgib, ili ne može zgib. On dođe pita, brate imaš ogromna leđa, najjače leđa imaš u teretani, kaže šta radiš za leđa? Kažem, radim zgibove. On kaže, pa to je teško. Pa ti onda je Dilan radi lad za devojčice onaj. Stavi 13 kila pa vuci. Razumeš? Mislim, nije da ja nikog prozivam, ali hoću ti kažem, pitaš me nešto, ja ti kažem, to, jednostavno, to je tako. Mi pojednostavimo se, mi to pojednostavimo. I ostalo da izgledaš dobro, jaka leđa i to je to. Ali, znaš, gledam, Pate se sam sa sobom 3 zgiba da uradi, 5, ali pri tome u treningu on svaki dan dolazi u tu teretanu, jaši te sprave, drnda vuče, znaš, i dođeš sam sa sobom, ne možeš 10 zgibova. I onda pogledam sebe, to je lošno. Bilo koga od nas iz našeg svijeta, šta god da okači, čeč okačiš 30 kila, ljudi rade 15-20 zgibova s 32 kile. Svoja kilaža 32 kile, znaš ti, znaš, to je, kad ti sad nekom pričaš, gde je to? Da. To je neverovatno nešto. Znači to je onako, onda, ali... Za nas, u našem svijetu je kao došlo kao 15 zgiba s 32 kile, kao dobro je kao. Da, dobro. U našem svijetu, nekom je to neverovatno. I onda ti se bodeš, ovaj, uzima steroide, šta si pojao, s čime se hranite, šta je, razumeš? Da, sam sumljiv si. Da, uglavnom. Ali, znaš, i odmah si sumljiv. Jer nekom je... Neće ljudi da izađu iz zone komfort, neće da izađu iz boksa, da izvire napolje, šta je? On malo zapeče, pušta i ostavlja trening, idem kući, razumeš, to ne postoji, mi radimo preko bola, preko umora, preko svega, da dođemo do nekih svojih rezultata, cifri, koliko je to zapravo dobro, nije, i savjetujem svima da to ne rade,
ako mogu da kontrolišu glavu, ja sam prvi koji ne može i zato to tako ide. Street workout je jednostavno sport koji pokazuje koliko si ti jak relativno u svojoj kilaži. I to je zapravo ta ljepota sporta, jer se izgradi taj estetički izgled. Ti kad možeš sebe da digneš 10 puta, kad možeš sa sobom da propadneš 10 puta i da uređeš sa sobom 20 sklekova, to se smatra da si ti već u nekom treningu solidan. Znači da si ti sportista. Da si ti masterovao svoje tijelo. Spreman, da. A ne da uradiš 500 zgibova za trening, 500 propadanja, 1000 sklekova. Za sat vremena, to uradiš. I kao idem kući. To je nevjerojatno. Znaš kako? I ne samo danas, nego svaki dan. Da. Znaš kako? Neko generalno sad mišljenje, ne samo moje, nego svih iskusnih sportista, svako ko je u profi sportu, to nije zdravo. Tako. Znači, šta god ti da pričaš, itd., ti ako se baviš powerliftingom, stajaš svaki dan na sebe teret, radiš čučanj, to nije zdravo na druge staze. Ako radiš ovo što mi radimo, street workout, street lifting, to nije zdravo. Znači, ti ako svaki trening radiš po 1000 ponavljanja u da. Treningu, ne može to biti dobro. Ali ako se ti baviš rekreativno, to je druga stvar. To je sve super, lagan si zbog svog zdravlja, radiš itd. Radiš da ti prijaš. Ako se baviš za takmičenja, i to. Pa mi x puta idemo kroz, bukvalno, bol da radimo. Ja sam zadnjih mjesec dana imao 4 ozbiljne povrede, pred rupturu faktički. Ja sam malo spao zbog poslova i tako dalje. I još jedna stvar, tipa naš, da kažemo, balkanski mentalitet. Mi si radimo po 1-2 posla, on ima ženu, decu. To je sve drugačija, mnogo, da kažemo, neka dimenzija u odnosu na svetsku scenu. Koji ljudi samo se to. Puno više posvete samo treningu. Oni su jede, spava, trenira. Jede, spava, trenira. Evo, tipa, lik stavlja slike s Balija, svaki dan se kupa dva treninga, jede perverziju hrane. Druže, mi ginemo, ne znam, pa šteta hleba, nekad bude, imaš troškove, imaš život. Jedan pljeskavicu, znači, svaki drugi dan za doručak. Mi smo profi sportisti, ali nemamo ništa od toga finansijski. Da. Ali to radimo pošto volimo. I to nas gura i bukvalno, kad im sve uzmemo, a hoćemo, bit će mnogo slađe. Da. I posle toga će... I znači te cijeni to. Znači da, da. Kad ti to. Znaš da je pored toga i toga što te u toku dana sprečava da si ti samo s glavom na treningu, dođeš i takmičeš s ljudima koji imaju ceo dan fokusiran samo na trening i uspeš da ih pobediš ili pariraš u tome, to je slatko, ideš kući prezadovoljan. Da. Ti si pobedio ne njih, ti si pobedio sebe. Da. I svaki put na svako takmičenje koji idem da pobedim sebe, bilo to što kaže Jovan, ono 0.25. Da pobedim sebe za 0.25, ne drugu. Da. Kad pobedim sebe, ja ću pobediti drugu. To te u principu gura dalje jednostavno. Tako je, da. Da. Isto kako si rekao da je streetlifting rana koja spaja teretanu i street workout, to sam ja doživio, bio sam eto na jednom natjecanju, pa čovjek iz Irske došao, nikad nisam bio u tome, pa sam htio kušati u zgibu, u propadanjima. I da, i to je lijepa jednostavno grana koja može spojiti teretanu i street workout i onda se više ljudi općenito zainteresira za to. Dobijaš hibride bukvalno. Da, da. I po meni su to tipa, ti hibridi su tipa nešto najbolje od dva sveta. Jer ti koji si dobar jednom i drugom, to je to. Ne možeš ti da budeš nefunkcionalan, ne možeš da loše izgledaš. Evo sad ja tipa imam 110 kila, imam malo stomačić, ali nije tako loše. Mislim, izgleda dobro, jer to je neka kilaža koja je velika. On ima tipa 73 kila, on izgleda super. Da on nabaci na 15 kila, on bi da je bio super. E da skinem 15 kila, a jao. Borba. Ali nama treba ova kilaža njemu meni zbog kategorije itd. itd. I svako ima svoje ciljeve zapravo. Da, tako je, da. Htio bih prije svega završiti sa vašim budućim planovima i privatnim i poslovnim. Za gdje se vidite, što želite postići i što vas čeka u budućnosti. Evo ja ću prvi. Ništa, neki planovi za budućnost su, evo da kažem sad trenutno, da se odradi ta Letonija kako treba, da se to malo ispromoviše i sponzoriše, onda na takmičenju u Srbiji, da se to ispuštuje, da se ispuštuje Jovan, njegovo takmičenje, još jedno takmičenje koje će biti, ajde da kažemo, možda čak i najveći nagradni fond novčani u Srbiji do sada, takmičenje u Batočini, tako je. Da se to podrže, da odem i tamo, opet da vidim da ja sam šta sam, to svetsko da se nadmećemo sa svim najjačim ljudima na svetu, da se dobro pokažemo kao država Srbija tamo. Samim tim što kaže Jovan, da pokupimo fanove, sponzorstva, da nam se otvore neka nova vrata za dalje, za buduće što planiramo da guramo taj sport kroz druženje u Srbiji. I eventualno, ako Bože zdravlja, što bude sljedeća godina Pariz i da to bude to. Da, treće dete, Bože zdravlja, što kaže. Dunja, gledaš ovo? Da, dođe mala Minja, jedan dan. Ali ovo vidjet ćemo. Uglavnom što se metiče, to je to, jedan dan, ja kažem opet,
dao sam se u to da izgradim taj projekat, da jedan dan kad ja odem, što se kaže, u penziju, kad popusti stisak, da ta deca mogu da treniraju na parkovima, na koji parku su adekvatni, baš za to što sam ja godinama radio. Moraš baciti spomenik, moraš baciti spomenik sa strane. Ne treba. Dok je živ, dovoljno je, da, dok sam živ zdrav, znači čije. Tako je eventualno da taj park nikne, pa možda da bude na par lokacija u Srbiji taj park. Do. Da, opet kažem, momci mogu da dođu treniraju, da pravimo ozbiljnu priču. Danas, sutra kad prođem mator tuda, da ja vidim da je to puno, da klinci treniraju, tako. Eto, to bi mi bilo onako puno srce. Jesi pustio sa koje suzu? Pa za malo, da. Jesi pustio koje suzu, ali? Imam naočare, vidi. Što se mene tiče, to je to. Okrem se porodici, poslu i... Da. Što se mene tiče, slična vizija kao i njegova. Ovo sad par takmičenja bitnih da odradimo, to svetsko, da to što bolje pasmano ostvarimo. Ja sam neke cifre pa sam baš zacrtao i ako bude sve kako treba, sigurno sam ne baš prvi, ali 100% prvi ili top 3. Da. Nakon toga da guramo što više priču i takmičenja, da to bude mnogo veće internacionalni nivo da napravimo, da bude dosta takmičenja redovnih i tako dalje, i financije i sve. Neka samo, ja kažemo, privatna neka vizija i zamisao da napravimo fondaciju, bukvalno se zovemo, što ima druga smisla naziv, Jaki za slabe. Tako da to isto nikne, to je smislio Marko Reljić, moj drugar, to treba da zaživi, da bukvalno mi svi kao sportove snage pomažemo drugima, da u skorije vrijeme, pa kao što i svi želimo da napravimo neku, to jest ja, da napravim neku finansijsku nezavisnost, da to bude dosta lakše i da budem sponzor drugima. I to je ukratko to što ga tiče. Naravno, žena, deca, da se i to desi u skorije vrijeme, za 2, 3, 5 godina. Tako da... Da se namesti. To je u principu to, pa da se namesti, da. Ali trenutno sad što je prioritet, to je takmičenje. Do tada me ništa drugo ne zanima. Čim to prođe i kada osvojim ljudi... Može. 10 dana će da bude treći sigurno slavlje bez prestanka, tako da pozdravim ste i vas dvojica, isto iz ekipe. Biće jako epska žurka, čim to osvojimo, stavljamo bika na ražan, to obećavam. Pa će isto nešto bi obećao neko običajanje, da se nešto ne govorim. Ja ću zeca na ražan. Nešće drugo da radi on, ako 300 kila, ako 300 kila čučne, što je plan, nešće drugo da radi on. Tako da imamo sad velike planove. Tako da, sledeće 3 mjeseca nas čeka sve pakla i priprema za ovo, pošto sad to bukvalno živimo. I to je to u principu. Da li mislite da će streetwork, kao te, ovo mene zanima, kao sport, buknuti kroz ovih 5 godina ako se ovak nastavi ovim tempom? I što bi se još trebalo bolje poboljšati i ubaciti? Ja mislim da hoće, samo treba pravi ljudi da se zauzmu za taj sport i mora da se karakteriše, to sam pričao i dosta puta. Moraju takmičenja da budu jednaka sva. To sam ja baš razmišljao. Da se zna suđenje, da se zna da ima, mora da imaju profesionalne sudije koje su licencirane samo za suđenje takvih takmičenja. Treba biti jedna glavna organizacija kao FIFA za nogomet, znači jedna glavna organizacija koja se deli sve. Pravila su ta, to Final Rap sad počinje, ne počinje go, evo sad već kroz godinu dve, Final Rap ima taj princip takmičenja. Zna se, nisi propao dovoljno, nema, kraj, nema tu, jeste reps, nije reps, gotove. Imaš kameru, imaš sudije. Sudija kako kaže, to je to, nema bunjenja, nema ništa. Sudija. Imaš pet sudija, svako svoje gleda. Kad sudija kaže nije to, nema bunjenja, nema ništa. Znači ti, da bi došao na takvo takmičenje, ti ne možeš doći nespreman. Dođeš, prijaviš, zgi 50 kg, ne možeš da ga podigneš. Šta će na takmičenju? Znači mora da se... Znaš što napred, tako je, znači znaš pravila, znaš da ideš, znaš koliko je jako takmičenje. Da, u principu treba biti tako, kako smo rekli, glavna organizacija, ne možeš dati da Srbi, Nizozemci, Njemci, svi imaju svoje nekakve carry feke. Ti dođeš sad u Hrvatsku na takmičenje, skroz drugačije pravila nego u Srbiji, a sport isti, čak to ne može. Da. Šta sad u Hrvatskoj igramo fudbal sa 25 igrača, a u Srbiji sa 11? Pa to ne može, znači svuda se igra s istim brojem. Tako i kad odeš na takmičenje, bilo gde, da je vrhunsko takmičenje svetskog nivoa, mora se zna ko su sudije, kakva su pravila, da su pritom pravila za sve iste na svakom takmičenju, i onda je problem da organizuješ bilo šta mnogo manje. Da. Manje ljudi koji će se bune, manje problema za sve. Znači mora da se okarakteriše zvanično pravilnik kako se koja vežba izvodi, kako se boduje, kako se računa, satnice, tajminzi, datumi, i da ne boli glava. I mislim da street workout može, kao street lifting, čak jedan dan da postane olimpijski sport. Što da ne? Znaš, kad može da bude, šta je onaj, break dance, služi, i onaj tip ripi, neki sport, šta je onaj? Možemo i mi, da. Bagminton, sad ću se jedan trod dovežem, pošto sam malo više o tome. Malo će to biti teže da postane olimpijski sport.
jer oni kad hoće da postaneš sport olimpijski, gledaju koji kao što napravo broj populacije se time bavi. Da. Taj što se rekao sve break dance, time se bavi, ja ne znam, 20% populacije, žena, svega, i to je popularno, kao skateboarding. Oni hoće da izbace weightlifting, hoće izbaci rvanje. Zamisli to. 2028. To su tipa najbolji sportovi na svetu, gde su ljudi najspremniji, ali mali posto se time bavi. To je što se gleda. Mi sada buknemo, to je sve super, a ako nam neko da nas pogura dalje, to je problem. Znači nama treba nekakva zapravo veza koja je uticajan i ko hoće da nam pomogne, ili ovako i onako, da se to pogura sledeći nivo. A za olimpijadu i to, to je jako teško, pošto imaš sad tipa tri grane, to se kao znači calisthenics, ovo će da nas spoje sve zajedno, to je Pakova vizija, da spojimo, to je Pako, naš prijatelj iz Holandije, koji je na prve takmičenje sad bio u februaru, pozdrav njega. Da, pozdrav Pako. Biće malo teže da se sad spoji freestyle, set and reps i street lifting, da. Sve pod jedno, jer to treba mnogo bolje organizacije i sve. E sada, freestyle, koliki posto u Hrvatskoj se time bavi? Možda čak koliko vas? 50? Možda. U Srbiji isto tako. Kad pogledaš koliko ima stanovnika u Srbiji, 7 miliona, 50 takmičara u freestylu, pa to nije ni blizu 0,001%. Da. Kad pogledaš na sad svetskoj razini, opet se to dešava. Street lifting se bavi nas možda 300, što je opet jako mali broj, ali raste. E sada, još jedna sam za Amerika, kad imaš set and reps, da li će tebi biti zanimljivo da gledaš kako svaki takmičar radi 120 sklekova? Da. To je što dugo traje, ko to može da prati, da broji i tako dalje. Street lifting, imaš jedan pokušaj, sudije, sve, gleda se, tako je. Uradiš gotovo. To je dajne, da li ne? To je dosta brže i dosta lakše da se izvede takmičenje, da se napoji, da traje. Lakše da sudiš, freestyle, kad gledaš, je zanimljiv. Da, zanimljiv, ali suđenje i to treba se uskladi, pošto publika isto. Ništa ne zna za toga. Znaš, ako nisi u tome i gledaš to prvi put, statika, ne znaš. Dinamika, a street lifting, vidiš prešao, tipa Hansen bi ti isto bio kao full planche, nekome ko ne zna, ne bi znao razliku, kao možda mu je Hansen čak i impresivniji nego ovo. A ovo je teže, daš. Tako da jednostavno, mislim, ima dosta potencijala i to treba da se gura, naravno, da postavimo prvo sport svuda, a onda da bude neki olimpijski sport. Za jedno možda lupam 20-30 godina. Da je to realnije. Da. A u skorije vrijeme, ja iskreno mislim da nije, zato što nemaš bazu, nemaš dovoljno ljudi. U redu. I tim bih htio završiti ovaj podcast. Dečki, puno hvala što ste nam se pridružili. Još jednom, kao što sam rekao, iskoristite promo kod Street Gains na MyProteinu za svakakve popuste. Nemam više ništa za reći. Želite li nešto reći? Pozdravite nekoga. Vjerojatno ću dobiti temperaturu jedno 47 sa 5, pošto sedim sat vremena ovdje na ovom. Užarilo, ubilo me u čelo. Šalim se, tebi se zahvalim momcima što su nas zvali u ovu emisiju. Tebi se zahvalim ekipi iz Murskog središća što nas je zvala na ovaj fenomenalan skup. Nadam se da ste uživali u podcastu. Ako nešto ne bude jasno i budete imali još pitanja, slobodno se obratite meni i Jovanu na naše Instagram profile. Do tada, ćao. I ja za kraj isto, brzinski. Smatram da, mislim, hvala vam samo na pozivu, ovo je jako lepo iskustvo bilo i da se dešava više takih stvari, podcasta i druženja, da se ljudi poznaju šta je sport, da poznaju nas koji guramo ovo. Tebe se zahvalim isto Charlie-u i cijeloj ekipi za Murko središće, to je bukvalno bio najlepši event ove godine i bit će sve to bolje i bolje. Smatram da smo mi i vi koji ste iz freestyla, statike, rapsa i nebitno i mi iz street lifting, da su svi jedna zapravo porodica i treba se držimo i sad kad pogledamo tipa neko drugačije ima razmišljati, to je totalno nebitno. Svima nam je u cilju da promovišemo sport i da rastemo zajedno. Da ga povećamo. I kad se svi na to fokusiramo, bez obzira na nacije, na te kao podvrste sportova, svi smo mi zapravo u tom kalisteniksu i to je to. Mi smo jedna porodica, tako ja to gledam. Tako da, Bože zdravlja, guramo se, rastemo zajedno i to je to. Ako vam treba nešto, slobodno pišite meni ili Pašćanu ili momcima, tako da, to je to. Zapratite nas na drugim socijalnim mrežama i to je bilo to.